Ćao, ja sam Sanja i dobrodošli nazad na moj kanal. U ovom videu, kao što vidite po naslovu, odlučila sam da vam snimim jedan video gdje ćete me možda malo bolje upoznati. Dugo sam razmišljala kako i da li uopšte da snimim ovaj video, ali sam odlučila da to uradim jer, eto, možda neko želi da zna nešto više o meni, u koju sam školu išla, šta sam završila, ne znam, neke sitnice o meni kao osobi i tako tim stvarima. Tako da sam ja onako malo googlala po internetu i skupila nekih 25 pitanja koje mislim da bi vas zanimalo i koje mislim, eto, da treba možda negdje da znate o meni. Nisam išla na ona pitanja omiljena pesma, omiljeni film. Nismo treći razred, ne pravimo leksikon, tako da sam ja uzimala neke osnovne stvari. Tako da, ja bih voljela da vi i u komentare pišete nešto o sebi, da ja malo vas bolje upoznam, naravno ako želite, nije obavezno. I eto, ukoliko želite da znate nešto više o meni i da me malo bolje upoznate, vi nastavite da gledate ovaj video. Prvo pitanje je kako se zovem. Zovem se Sanja, drago mi je. Datum rođenja i koliko imam godina. Rođena sam 21. decembra 1996. godine, što me čini 21 godinu starom. Horoskopski znak, ne znam da li ikome to išto znači, ali ajde. U horoskopu sam strelac, a u podznaku sam jarac. Visina i težina, visoka sam 1,65-1,6 m, slagaću vas, stvarno ne znam, a teška sam 51 kg. Prirodna boja kose i boja očiju. Pa prirodna boja kose je ova gore što vidite, ovo dole je farbano, s tim što je meni kosa jako tanka, odnosno dlaka mi je jako tanka i leti sam obično bila plava, kao da sam šatirana, tako da je odatle ideja da se ofarbam tako nešto u plavo. Pre sam imala cijelu kosu od korena. Znači sve mi je ovo bilo plavo, tako sam sebi bila ružna. Kao, kad vežem kosu kao da sam ćelava, a ja inače obožavam da vezam visoki rep, tako da sam odlučila se na nešto ovako. A boja očiju mi je brown, neka čudna brown. Kada radim, na primjer, one close-up oka, fotkice, nekad ispadnu zeleno, tako da variraju, očigledno. Onda, gdje sam stala, ako gledam ovdje, to je zato što mi je ovdje sveščica, pa čitam. Koju školu sam završila? Srednju školu sam završila ekonomsku, a kasnije sam krenula na studije na Akademiji za estetiku i kozmetologiju, konkretno smer make-up artist. Imam li brata ili sestru? Imam dve sestre, mlađe, jedna je mlađe 3 godine, a druga je mlađe 12 godina. Ja sam najstarije dete. Zašto, kako i zašto sam otvorila kanal i šta planiram sa njim u budućnosti, to jest kakav materijal želim da plasiram na njemu. Pa kako, ja sam još davno, mislim davno, negde u srednjoj školi, tipa 3. godina srednje, već počela onako da gledam YouTube tutoriale. A inače, da vam objasnim, pre toga sam inače htjela da budem učiteljica, mislim i posle toga, još uvijek bih željela da budem učiteljica. Volim da objašnjavam nekom nešto, da ga učim, naravno ono što znam, tako da odatle ta ideja i odatle samo želja za početkom YouTube kanala. Gledala sam tako tutoriale i bilo mi je jako simpatično što, eto, neka devojka dođe, uključi kameru, stavi ispred sebe i kaže vam otprilike sve što zna o šminkanju. Tako da mi se jako svidjela ta ideja. Ali, naravno, niti sam imala hrabrosti, niti sam ja tada bila nešto dugo u šminkanju. Dakle, to je tako ostalo. Kasnije, kada sam upisala akademiju, javila se još veća želja, zato što smo tamo imali razne predmete od šminkanja, pa tehnike šminkanja lica, tehnike šminkanja oka, dermatologiju, anatomiju, istoriju umjetnosti i tako baš dosta stvari. I u prvoj i u drugoj godini, tako da je to sve za mene nešto bilo novo i ništa od toga nisam mogla da čujem na YouTube-u, tako da me je i to malo povuklo kada dođem sa predavanja, sa akademije, imala sam želju nekome da kažem nešto o tom predavanju, da ga naučim nešto novo, tako da imala sam drugaricu koju sam smarala,
I pričala je tako tim stvarima, nije bila baš zadovoljna, ali ono kao, slušat ću te. Tako da, i tada sam pomišljala da bih mogla da otvorim kanal, da vam pričam o svemu tome, ali prosto nedostatak vremena, nedostatak sigurnosti u sebe, tako da, eto. A onda sam shvatila da ne možeš da rasteš ukoliko ne vežbaš svaki dan, ali svaki dan. I onda sam svaki dan nakon predavanja, pošto smo imali predavanje svaki dan, samo ne vikendom, neka smo u praksi imali vikendom, ali otprilike svaki dan kada dođem sa predavanja, ja bih sela kući i počela da se šminkam. I onda da ti radovi prosto ne bi bili bačeni, ono kao našminkam se, obrišem i to je to, samo da bih vežbala, ja sam počela da se fotkam i da kačim te fotkice na Instagram. Prosto ono, svaki dan radim nešto drugačije, igram se sa bojama i sama vežbam i delim to sa drugim ljudima. I na te fotkice sam dobijala jako lepe komentare i prosto se me podsticale da radim još više, i neke dve, tri devojke su se tu izdvojile koje su me gurale onako, pošaljem poruku, daj bre čoveče, hoćeš li ti početi da snimaš za YouTube, da malo gledamo kako ti to radiš, da nas naučiš nešto. Ali ja još uvek tada nisam bila spremna. Mislim, ni sada nisam toliko spremna, ali sam sela i odlučila. Tako da, eto tako, i zbog toga sam ja otvorila svoj YouTube kanal, da bih vas nešto naučila, da bih učila zajedno sa vama, da bi zajedno svi učili, i eto, to je to. A šta planiram sa mojim kanalom? Pa planiram da ovo bude jedan onako kanal orijentisan na šminku i tako neke ženske stvari. Sada vidjet ćemo se u kom ćemo se smeru razvijati, ali otprilike to će biti šminka i tako neke stvarčice za ulepšavanje i ne znam, šta god mene bude interesovalo i vas interesovalo, ja ću se potruditi da to ispunim. Sljedeće pitanje, zašto, ono kad ne možete pročitati svoj rukopis, aha, zašto to ime kanala? Dreamer, nije Dreamers, nego Dreamer S. S, to S je došlo samo zato što sam pravila stranicu na Face-u i nije moglo da bude ime Dreamer, već je bilo zauzet. Tako da sam ja morala da ubacim to S, ali Dreamer, inače, kao što svi znamo, sa prevoda na engleskog na naš jezik znači sanjar. Ja se zovem Sanja, kao što već znate. Međutim, u srednjoj školi sam imala profesora koji mi je svaki čas ispitivao, Sanja, da li ti znaš razliku između sanjati i sanjariti? I onda sam ja tako svaki čas njemu pričala šta razliku između sanjati i sanjariti. To je osnovna škola, to smo bili mali. I na kraju osnovne škole i on meni rekao da sam ja veliki sanjar, a ako znate šta je sanjar, sanjar je onaj koji sanja i svakodnevno radi na svojim snovima da kako bi ih realizovao, tako da se meni to mnogo dopalo i eto, nekako podsjeća i na moje ime i eto, ne znam, kao neka motivaciona mala porukica koja se krije iza tog imena, tako da mi je to bilo baš simpatično i eto, još od tada znam da ako nešto svoje budem otvorila, ime će mu biti Dreamer. Prvi posao. Pa, pretpostavljam, prvi plaćeni posao, jel te? Pošto sam ja dosta radila onako za iskustvo što se tiče ovog šminkanja, pa pored toga što sam ja privatno šminkala devojke, pored tog posla, prvi posao, imala sam 19 godina. Rekla bih da je bilo za jednu modnu agenciju sa kojom sam putovala i šminkala modele i dečicu za bukove. Mislim da je to bilo to. Omiljena boja. Sad. Obično dok sam gledala po YouTube-u omiljenu boju određuju tako što kao otvorim ormar i šta mi prevlada u ormaru. U mom ormaru ima svih boja, ali moja omiljena boja je roza. U smislu da meni sve što je roze privlači pažnju. Pozadina roza. Mislim, ovako boja roze. Pinceta roza. Tako da moja omiljena boja je definitivno roze boja. Stvar koja me plaši.
E sad. Nisam razumela ovo pitanje, stvar koja me plaši. Let me think. Stvar koja me plaši. Rekla bih, plaši me bolest. Mislim da to sve ljude plaši, ne znam. Plaši me bube, insekti, znači. I plaši me, šta me još plaši? Ne znam. Mislim da je to to. Nešto što me usrećuje ili podiže raspoloženje, šminkanje, snimanje, ajde da to stavimo kao pod jedno, ovako. Muzika definitivno i igra, odnosno igranje kao plesanje. Inače ne volim u publici da, pred publikom ni da igram, ni da plešem, ništa. Više to onako sama. Stvar koja me izvede iz takta. Okej. Moja drugarica će me ubiti zbog ovoga. Mislim, zbog ove moje loše neke navike. Ali ja sam perfekcionista. Meni svaka stvar mora da bude na svom mestu. Odnosno, ja joj odredim mesto. I izvede me iz takta to kada neko, na primjer, ovu pincetu, ja sam je ostavila ovde, a on je uzme da je pogleda ili bilo šta i premesti je ovde. Ja tačno znam da je neko dirao tu pincetu, zato što ona ne stoji ovde, nego ovde. Tako da mene to izluđuje, kada neko tako moje stvari dira. Tako da, jednom je drugarica bila ovde kod mene i htela je da, šminkala se i htela je da vrati četkice, jel te, da ne ostavlja onako rasturene i prosto da mi pomogne da ih pospremi i onda sam se ja vratila posle za sto i stela i kada sam videla da mi svaka četkica je na različitim mestima, znači nije onda gde ih inače ostavljam, ja sam tu poludela. Čak me i snimila. Svaka četkica na svoje mesto i ovo se stavila na pogled. Odmah sam morala da prebacim četkice jer ne mogu da ih gledam da stoje na drugom mestu, a treba da stoje na tom mestu, tako da ona je navikla na mene, tako da drugi ljudi bi mogli da se uvrede, ali ona je navikla, tako da ona mi oprašta to. Sljedeće pitanje, stvar koju mrzim kod sebe. Da. Trenutno, mislim trenutno, inače ne mrzim ništa kod sebe. Pre sam mrzela ove petice, ove petice što štrče. Znači, nisu u liniji sa zubima, zato što nema mesta za njih, jel te? Tako da, a zubar je predložio da ih izvadimo, kao, pošto ti štrče. Svašta. Tako da, sad sam se navikla na njih, uopšte mi ne smetaju. I, eto, to sam nekada mrzela, baš onako, nisam voljela, nisam htjela ni da se smejam, ali sada mi sve okej. Okay. Koliko mi vremena treba ujutru da se spremim? Pa sve zavisi gde idem i šta radim. Naprimjer, kada sam išla na akademiju, ja obično ustanem 3 sata pre nego što treba da krenem. Ako idemo u 9, ako treba da krenem u 9, znači ja ustajem u 6, zato što obavezno doručkujem ujutru. Znači, kako ustanem, tako onako ustanem, umijem se, istuširam se, nemam. I doručkujem, onda se našminkam, ali ja obično doručkujem nešto onako lagano, neke pahuljice sa mlekom i posle sat vremena ozbiljno doručkujem, tako da obično mi treba 3 sata za to jedenje, jel te? Ko bi rekao, baš sam mršavica, ali jedem na svaka 2 sata, pomalo, tako da mislim da je to zbog toga. Tako da da, treba mi ujutru podosta da se spremim, ali ono, ako treba samo da ustanem, da se našminkam, umijem našminkam, onda manje od sat vremena da se obučem, eto, da zaokružimo sat vremena, to je to. Sljedeće pitanje, more ili planina? Pa, definitivno planina. Ja nisam osoba koja može u jednom mestu i to me jako čini nervoznom kada sam više od sat vremena u jednom mestu, baš se onako unervozim. Tako da ja biram planinu, veliki sam ljubitelj prirode, volim da razgledam, volim da šetam, nekako more mene podsjeća na plažu i kupanje i to je to, s tim što, na primjer, ako bih išla od plaže do plaže, a na svakoj plaži drugačija priroda, onda bi se dvoumila da li je to more ili planina, ali za sada to je planina. Sljedeće pitanje,
Leto ili zima, definitivno zima. Ja leto ne podnosim jer vrućina mi stvara jako veliku nervozu. E sad, ko leti ne radi, super, može cijeli dan pored bazena, ja ni to ne mogu. Kao što sam rekla, stvarno me ne drži mesto i ne bih mogla cijeli dan da sedim i da se kupam u jednom mestu. Tako da, definitivno ne. Leto je, jel te, život nije stao, iako je napolju 40 plus, neko mora da radi. Ja kad krenem u leto da radim, meni nije dobro, toliko mi je vruće. Kada dođem ovde sebe da šminkam, ja ne znam. Još uvek ovde nemam klimu, očigledno da ću morati da nabavim, jer ovako ne može. Kada nekog drugog šminkam, nervoza me uhvati, dakle ne mogu ništa. A na primer, evo danas, na primer, ajde, leto je, danas nemam ništa da radim. Gde ići na plus 40? Pa samo na bazen. Ja to ne mogu. Meni je na bazenu dovoljno 2 sata. I to mi je ono kao, okupala se za narednih 10 dana, ajmo kući. Tako da, definitivno zima. Pas ili mačka? Pa, definitivno to je pasa, ali sam za mačke u nekom smislu vezana zato što sam mačku imala i kao mala i posle kao malo veća. Imali smo mačku, tako da u tom smislu bih rekla mačke, ali pas mi je, mislim, psi su mi onako hiperaktivni, većinom. Vole da se igraju, da se maze, a mačke prosto kad se njoj mazi ona dođe, kad se njoj ide ona ode, tako da reći ću pas. Čaj ili kafa? Čaj, kafu uopšte ne pijem, ne volim ukus, gorka mi je, kada pošećerim, ne volim toliko nešto stvari da šećerim, tako da definitivno meni čaj, bilo koji, samo da nije kamilica. Sljedeće pitanje, gazirano ili negazirano? Pa ako baš moram da biram između ovo dvoje, onda ću reći negazirano, ali inače pijem samo vodu. Ako baš negde odem onako u goste, pa niko neće da ti da čašu vode. Nego kao moraš nešto uzmeš da popiješ. I onda kao ajde, može neki sok. A kada odem negde na onako piće sa društvom u kafić ili tako nešto, uzimam, naručujem cedevito od limuna, jer mi je ono to kao najpribližnije, ali uvek, uvek cedevito od limuna. Farmerke ili trenerka? Definitivno farmerke. Ja trenerku nosim samo po kući. Kad krenem do prodavnice, krećem u farmerkama, ma nikako u trenerci. Štikle ili ravno? Definitivno ravno. Uvek se pokajem što sam obula štikle, jer relativno nikad ne nosim. Iako nisam toliko visoka, nemam potrebu da budem viša, okej mi je ovo. Tako da uvek ravno nosim, nikad štikle. Jutarnja osoba ili spavalica? Ja sam definitivno jutarnja osoba, obožavam kada iskoristim ceo dan, obožavam kada mi dan počne u 7-8 ujutru. Malo me nervira ovo sad zimsko vreme što mi mrak padne ovako jako brzo, zato što inače onako volim dan, baš volim dan, tako da volim onako da iskoristim dan lepo, tako da čak i kada nemam obaveze volim da ustanem oko 9, čisto eto da iskoristim dan na neki način, bilo koji, tako da eto, a moja drugarica je inače spavalica i večito ćemo voditi borbu oko toga kad ćemo ustati, a kad ćemo zaspati, zato što ona leže u 3 posle ponoći, a ja, meni se već spava oko 11 sati jer ustajem rano i ja se onda tako dignem, iako legnem u 3, ja se tako dignem u 9 najkasnije, a ona može da spava do 12. Šta do 12 i preko 12, tako da večito se svađamo oko toga. I sledeće pitanje, ujedno i zadnje, nekoliko reči o sebi. Ne znam zašto sam izabrala ovo pitanje. Šta reći o sebi? Pa ovako. Da svedemo sad onako stvar, da rezimiramo. Kao što sam vam već rekla, bolesni perfekcionista sam. Dakle, ne može ovo da stoji ovde, nego ovde gde ga ja stavim. Dakle, perfekcionista. Da, nisam rekla, stidljiva sam. Nisam baš puno stidljiva, ali jesam.
Mislim, većinu stvari mi je, na primjer, glupo da uradim zato što se stidim. Tako da, da. Tremaroš sam jako veliki za sve stvari. I još uvek se trudim da to na neki način prevaziđem. Ali mislim da me ta trema onako gura da uradim to bolje i bolje. Pričam za sve stvari. Ja kad ovde treba da dođem da sednem i da snimam, ja imam tremu. Pa vi vidite, ja sam sama sedim ovde u sobi, ja opet prema što sam počela da snimam imala sam tremu. E sad ja ono kad se uhodam, kad vidim da to ništa nije strašno, onda nemam tremu, ali dobro, produži ga ja sad. Onda smo previše daleko. Dakle, tremaroš sam. Pa ne znam šta bih više rekla sebi, zato ono ništa mi više ne pada na pamet, sad sam se pogubila. Ne znam kako to da nazovem, ali, na primer, neka stvar koju meni moja drugarica i sestra čak zamera jeste da ja svaki dan i za sve što radim moram da imam neki cilj. Dakle, ako izađem u šetnju, ako izađem u šetnju, ja moram da imam cilj gde idemo u šetnju, dakle, kuda idemo. Nisam tip koji idemo pa gde stignemo, nego idemo tamo, onda kad stignemo tamo, e, idemo sad tamo. Tako da ja za sve moram da imam cilj neki. Tako da to mi zameraju često jer mi je jako dosadno. Ako radim nešto u prazno, ako ne vidim svrhu. Mislim, šetamo se, znam, šetamo se, ali nemam neki cilj zašto se, gde idemo, što se šetamo. Tako da, eto, i tu sam malo bolesna. Sve u svemu neki blagi čudak sam. Tako da, eto, to bi bilo to od mene. I ovim završavamo ovaj video. Ja se nadam da vam se svideo i da sam vam se ja onako svidela kao osoba na neki način. Eto, ukoliko vi imate neka pitanja koja ja nisam ovde pomenula, a voleli bi to da znate o meni, slobodno me pitajte. Mogu da snimim još ovakav video, samo sa drugim pitanjima, jel te? Tako da, eto, to bi bilo to i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!